Y padre, și n-am puțat canala Ațica Fantastica, desi Ațica. I sad da radimo recenziju ponovo trotineta, pošto je recenzija električnog trotineta prošla super. Da evo sad malo kao, da bude malo to kao praktičnije, malo bolje, da nije baš ono sve na stroju, da deca kao malo moraju da se pomuče. Predstavljamo jedan super model. U pitanju je Firefly, to su Slovenci. Ovaj mali skuterčić, trotinet, nema motor, znači ne ide na struju, već dečak mora da se pomuči. Ali ovo je jedan od stvarno boljih koje smo do sada imali. Evo, on ima ručnu kočnicu, koja naravno kad se stisne, aktivira ovaj zadnji. A možete da vidite kako radi, stisni. Znači ona koči na zadnjem točku i naravno ova kočnica, već poznata, koju svi znamo, takođe radi, znači koči isključivo taj točak. Ovaj prednji točak znači ne koči, pošto jednostavno nije mi jasno zašto to stavlja na električnim trotinetima, jednostavno nije pametno da se prednjim točkom koči, to nikad nije bilo ni na biciklama, ni na trotinetima. Naravno imate ovo mačije oko koje super svetli, znači kad ga obasja fara od automobila, tako da vas vide, ona nema nikakva električna obeležja u smislu sijalica, lampi, ali je u svemu ostalom stvarno super odrađen. On može da nosi negde do 100 kg i evo ovde možete čak i da namještate, vidite, ovaj najduži, pa malo manji i najmanji, dakle ova leto volana kako možete da spustite. Rukohvat je, kao što vidite, super. Takođe, znači ovde se otključa fazon, izvuče se i zakači se na ovo ovde, tako da kad se trotinet sklopi, on stvarno može da stane bukvalno u jedan ranac. Evo vidite kako on izgleda na dečaku koji ima 9 godina, pogledaj. To. E, dođi vam sad ti da snimaš, drži ti kameru. A sad vidite kako izgleda na meni, koji imam ono tipa 30, pa je samo da ne pokreš. Evo. Sam snimaj, evo vidite. Što znači, ja bez problema, on trpi 100 kg, mogu da ga vozim. Bez ikakvih problema. Evo vidite. I naravno sve normalno, koči, kočnica, sve ok. Sad ti pruži. Da vozim. Da. Evo kako on to izgleda, znači veliki mogu da ga voze i mali. Cena mu je daleko manja od ovih električnih, ovaj konkretno je negde oko 80 eura. I evo vidite, stvarno super ide, na ovim ravnim podlogama stvarno super jednostavno funkcioniše. Vidite, točkići su tu nešto malo veći nego uobičajeni ovi klasični. Ovo je neka najbolja varijanta za neki prelazak, znači s onih malih, baš malih trotineta na ove neke velike. Evo vidite, on to super vozi. Mogu bi slobodno da kažem da je čak i sigurniji nego recimo sa ovim električnim trotinetima koji su malo onako masivniji, veći. Ajme sad stani samo kratko ovde, stani. Evo vidite kako to cuva koči. Ono što je još interesantno, znači napred imate i amortizer koji zaista radi. Evo ga. Znači amortizer. Ovo je taj njihov poznati logo na samo i kaže to je naziv tog modela Firefly. Kažem opet, mislim da su u pitanju Slovenci, tako da rade i skejtove, rade rolere, stvarno su dokazani za sada. Otključavanje, to je sklapanje je na ovo, znači ovde samo stisnem i kao što vidite ovde se po ovim tak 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 i spusti i zatvori se kao neka akt tašna, tako kažem. E sad da vidite otprilike šta dole imamo. Znači, pokušati sad da vam to, da, evo kako izgleda. Znači, ovaj donji mehanizam ide skroz. I ovde je, dakle, taj kočioni sistem. Znači, sve izgleda jako lepo utegnuto, fino onako sve izgleda. Uz njega, naravno, dobijete to, mora da obratim pažnju. Znači, da, ovdje točke su prilično velike i jako lepo izgledaju. Uz njega dobijete prilično jasno uputstvo na srpskom jeziku. Znači, tu su nas Slovenci, uzmi ga, tu su nas Slovenci maksimalno ispoštovali. Tako da imate, uglavnom najveći deo se odnosi na sigurnost i to je ono što ja uvek naravno i cenim, dakle da se ne vozi po kiši, po neravnom terenu, znači možete i vi veliki, znači još jedan put nosi do 100 kg, može da izvrći ovaj volančić gore dole već nekoliko puta, maksimalno je onako skroz je, rekao bi ovo neki aluminijum, full metal, šta god, znači stvarno kvalitetno izgleda i jako lepo. Tako da, eto, ne mora sve da bude električno, ne mora sve da bude ono, da ne mora dete se cima. Eto, mi smo danas izašli da se ipak Ațica malo pomuči i da ono, ipak malo tu ima nekih sportskih aktivnosti.
Tako da, evo ga, Firefly. Glavni uvoznici za Srbiju su Intersport. Sad ne bi da ih nešto hvalimo, da ih nešto reklamiramo, ali generalno, eto, kod njih recimo možete ih naći i verovatno možete još na milion nekih mesta po oglasima, tako da, eto, ovo je nešto najkvalitetnije u ovom rangu što smo do sada videli. Sve ostalo što prodaju, videli smo neke Francuze za 26.000, to nekih 250 evra, 250 evra. Znači, ja iskreno da budem stvarno ne znam šta je sa onim, kako je to priča, kome oni to misle prodaju. Znači, ovo već kažem vam, znači, od recimo ovakvog nekog ranga, trotinet možete naći od 50 evra pa do nekih od 80. Što je sasvim pristupačna cena, s obzirom kažem da možete ga vozite i vi veliki, a i vi mali. Tako da eto, to je to. Co? Aj, još jedan krug i to je to. Evo ga, slovenački trotinet na srpskoj trobojci. Sve to, znači, jako lepo izgleda. Mnogo dobro ide, znači ovaj amortizer, stvarno, vi imate stvarno super osjećaj. U jednom trenutku kad ga zaletite, zaista imate utisak da on zaista leti, znači da on baš ide. Tako da, eto, interesantan poklon, interesantna sprava, ko voli, neka izvoli. To je to i za ovaj klip, tako da, eto, vi vidite da li ovaj ili električni, znači pričamo o nekoj ceni 4 puta manjoj, tako da ovo je baš pristupačno i mislim da je okej skroz, pogotovo za klinice, pa i za vas velike, što da ne malo da radite nogama, da se cimate, da radite neke fizičke aktivnosti, tako da, eto ga, znači Firefly, mali skuter bez motora i to je to za ovaj klip. Ćao. Ćao.